Pa meni je malo teško, obzirom da mi je ovo rano što sam došao, dakle, pa mi je teško, sad sam držao u ruci dok sam trčao do kola, umjesto na ruci, tad sam shvatio, pa bih shodno tome da bismo znali da li je sve regularno i pošto ova televizija ne samo što se gleda i sluša, nego se i osjeća, da li biste me pomirisali malo? Da li je dezodorans? Jeste. Onda nije dobro, ja sam stavljao losion. Dezodorans osjeća. Da, vidite, onda to je... Od trčanja i... To od trčanja, jeste. Pa kako, pitanje je bilo... Da li je teško raditi? Da, teško, teško je. Pa kako da nije teško baviti se... Pre svega teško je baviti se humorom, onda uslovi su veoma smešni, jer nije baš tako lako pronaći dobar vic, nije lako naći prave face koje će to odigrati i sve naravno da to bude u hodu, u trku. Mi imamo petkom po novoj šemi, petkom i nedeljom po pola sata, 13. emisiju smo montirali, koja će se vidjeti sutra uveče. Pošto svi imaju neki mladalački entuzijazam i pošto je ovo, čini mi se, najmlađa televizija. Trenutno jesmo. Najmlađa televizija po ljudima i po elanu. Onda ja koji sam najstariji, najstariji koji se vidi na tom ekranu, moram da se podredim tom tempu. I to je veliki zadatak. Zadatak mi je dao vlasnik ove televizije i direktor ove televizije, moj prijatelj pre svega i kum Željko Mitrović, koji me je, pošto sam ja obavio neke kumovske druge stvari... Vezice, znači preko veze si ti došao. Ja sam došao preko veze, ali sam prvo sam bio kum Željku u dva maha u njegovom privatnom životu, onda sam, boga mi, bio kum i Pinku, pre svega Pink studio dobio ime jer sam mu ja tako dao ime, i bio sam valjda srećne ruke. Pink Radio također nastavio sled Pink Televizije, Pink Studija i sad Pink Televizija. Sad ostaje samo Pink Svemirski brod koji treba da ide dalje i nadam se da ću se i ja naći u toj ekipi kad jednog dana i Pink Satelit negde odleti daleko i odvede pravu ekipu, skrivenu kameru recimo na Mars. Što da ne? Ukratko, za mesec i po dana, 13 emisija Bebe Showa je prikazalo 300 kratkih jedinica, od čega jedno 290 viceva. Da, to sam, izvini što te prekide, to sam baš htjela da te pitam. Pošto znamo da ta emisija ide dva puta nedeljno, sigurno ti je mnogo teško da budeš uvek u nekoj formi, da uvek imaš sveže viceve, šale. Kako izlaziš tim na kraj? Kako da nikad se ne ponoviš? Iza sebe vidim dugačak trag nekih starinski, da ne kažem bajatih viceva. Vicevi se obnavljaju, neki se javljaju ponovo. Moje kolege s kojima radim, Ksenija Janićević, Zoran Milojević, Ševko, Branimir Kosar, Brana Mićić i moja deca koja mi pomažu, svi mi zajedno se prisjećamo nekih viceva, donese mi te vicevi iz škole, sa radnog mesta, sa ulice, a ja nekako listam neke uspomene i mislim da viceva ima, samo ih treba modifikovati. Narodu je potreban dobar vic. Kad kažem narodu, mislim na publiku koja je različitim drugim problemima ophrvana i želi da se malo nasmeje. Bebe Show nastavlja ono što su recimo Rokeri s Moravu počeli pre 17 godina, a to je zabaviti. Mnogi ljudi negde povezuju Bebe Show i Bebe Viziju. Hoćeš samo da mi objasniš, da li postoji tu neka razlika, neka sličnost, pošto znamo da si prešao sa jedne televizije na našu televiziju, da je tamo bila Bebe Vizija, ovde je Bebe Show. Šta se dešava između te dve emisije? U stvari, ljudi brkaju, ne znaju šta je sad, kako se zove. Pa tako se zove, kao što piše, hvala Bogu, u novinama. Bebe Show je show koji po strukturi može malo da podsjeća na Bebe Viziju. Međutim, iza Bebe Vizije imamo 48 emisija, ovdje smo tek na 13. i nadam se da će ovo da zauzme svoje mesto. Ja sam i pre Bebe Vizije radio 10 jednosatnih igranih emisija za Studio B. Pa posle toga ovo na Politici. Sada sam ovdje i mislim da je zbog dinamike, zbog sugestije, zbog pravog utiska bolja ova forma 30 minutna i da je to dobro što se snima i nema iznenađenja, pa smo onda sami krivi ako nešto nije bilo u redu.